Pa uglavnom po mjesec dana. Evo, prošle nedelje sam radila čitave nedelje, počevši od srede do nedelje. U ponedjeljak sam imala slobodan dan, sinoć sam radila već u Negotinu i sutra nastavljam u diskoteci Mrkonjić, diskoteci Delta u Mrkonjić gradu, pa zatim u Uskoplju, pa Teslić i ne znam dalje na pamet. Koga interesuje, gde gostujem, neka poseti moj sajt tina-ivanović.com. Ono što je dobro kada je u pitanju ta web prezentacija jeste i za nas koji se bavimo ovim poslom, a i za sve ljude koji vas vole, zaista mogu da pronađu sve o vama. Recimo, pitala sam malo pre, Dono, je li ti imaš ovaj identičan nastup? Recimo, s kojom pesmom krećeš ili... Ja uvek krećem sa pesmom Bunda od Nerca, pošto je to moja lična karta, isto kao i Donina. To mi nije trebalo. Pa ja imam utisak da tamo negdje od septembra će Dono morati da promeni prvu pesmu. Da, kreće sa pesmom Pare. Da, evo, moram. A možda Bunda idu Pare. A možda i ova koju ćemo upravo sada čuti. Ajde, može. Ajde, važno.